Brawl Stars je jedna predobra igrica. Imate dosta brawlera, dosta game modova, dosta zabavnih stvarčica koje možete da radite u ovoj igrici. Ali, šta bi se desilo kada bi brawleri postali ćelavi? Pa to ćemo razriješiti u ovom videu. Dobrodošli u moj kanal, ja sam Krile, dragi moji ljudi, prije nego što počnemo, više od pola od glavnog klipa je zapravo nisu subscribe na moj kanal. Tako da šta čekate? Ostavite like, sube su besplatni, a je poboljšće vam postanete dobri ljudi. Tako da, dragi moji ljudi, ja smaram, krećemo odmah. Počnemo, dragi moji ljudi, znači bukvalno sam našao nekoliko brawlera na internetu koji su napravljeni da budu ćelavi i bukvalno ćemo reagovati sada u ovom videu na njih, krećemo. Okej, ljudi, znači prvi brawler je Amber, dobro mi se normalno ono izgleda ovako, to i sam znam, ali da vidimo, znači... Šta je ovo? Šta je ovo neka ćela? Gledajte joj glave, ljudi. Gledajte joj glavu kako je ćelava. Šta je ovo, ljudi? Znači, ne mogu da verujem da Amber izgleda ovako ćelavo. Mogu misliti kako će gledati tek ostali brawleri. Drugi brawler je Poco. Okej, ljudi, znači, svi znamo kako izgleda Poco. A Poco... Šta je ovo? Šta je ovo, ljudi? Gledajte i njemu glavu. Gledajte ovo nešto žuto, okruglo. Šta? Ljudi, znači u životu ne bih rekao da Poco izgleda ovako bez kape. Baš je ružno. Nita! E, ljudi, za Nitu imam osjećaj da će biti jedno veliko grdilo. Znači... Znači, bukvalno sam mi pogodio, gledajte joj glavu. Ćelava je okrugla kao teniska loptica. Znači, bukvalno gledajte joj glavu kako izgleda restartirano. O, bože, dragi. El Primo. El Prima sam ljudima, mislim, gledao pre remodela kako izgleda. Ali za ovog... 15 puta gore. Gledaj mu glavu, gledaj mu ušiju kao slijepi miš. Ljudi, šta je ovo, da li je moguće da su brawleri veliko retardirani? Znači, El Primo me nasmejao, a sada bukvalno Edgar i Edgar... pa, ljudi, Edgar nije tako loš. Malo mi moram priznati liči na Gargamela iz Štrumpfova, ali svakako, Edgare, nisi loš kad se vide oba oka tvoja čarna. Brock, e, Brock me definitivno interesa, ljudi, da vidim kako izgleda. Znači, Brock, au, ljudi, šta je ovo? Pa Brock, ko te ovako ovdje kazio? Ljudi, Brock ima najretardiraniju glavu, ja mislim, od svih do sada fibrolera. Pišite mi u komentarima šta mislite o ovome, gledajte ga. Bi, ljudi, znači da vidimo Bi kako kod su ima, pošto mi se čini svoje slike da i... LOL? Ovo se nije očekivala, ljudi. Ja sam je na pozornoj slici vidio da ima nešto žuto. Pa, ljudi, ona je bukvalno imala med na glavi. Tačnije, čel. Nije imala kosu. Ljudi, nisam imao pojma da je ovakva bez kose. I Colette, da vidimo, bukvalno Colette kako će izgledati, ljudi. Kako izgleda, čoveče, gledajte ovo. Gledajte ovo, gledajte ovaj oblik glave kao vanzemaljac. Znači, bukvalno gledajte ovo. Znači, ja ne mogu da verujem šta je ovo, ljudi. Kako su ovo brawleri, znači, lol. Po meni je, ljudi, najgori bio El Primo sa onim špicastim ušima, znači, bože me začuvaj, ali i ostali brawleri su veoma smiješni, moram priznati, i to bi bilo to za ovaj video. Tako da, dragi moji, ljubim, bilo sve za ovaj video, ja sam da se svima bio zanimljiv, ako jeste, ostavite lijepi like, uključite se na kanal i uključite zvonce plus jedan naredni video, tako da, to je bilo sve za ovaj video, a mi se vidimo u nekim od narednih klipova. Pozdrav, dragi moji ljudi.